Pevam pesmu na koju me ovo tamno, oblačito veče pobuđuje. Zvezde se kriju. Nebo je mutno. Oblaci sviju po nebu žurno. Oblaci strašni. A kuda? Kuda? Nemojte nebo natkriti svuda. U jednom kraju beloga sveta s nadeždom blista sad jedna zvezda. A dalje, dalje od zvezde one da ni oblačak na nju ne klone. Da njeni zraci u noći ovoj prosiplju nadu majci tužećoj. Koja je to majka? Svi je mi znamo, jer njenu tugu davno slušam.